Marko, te prve utakmice su uvek nekako složenije ili imaju neki izazovi za nas novinara i za vas da ih ocenimo s obzirom da je za vama jedan naporan rad, da je ovde bilo dosta igrača, da je bilo kombinacija. Radnički je pobedio, što je bitno pre svega zbog atmosfere, mada smo sve ukupno videli dobro trčanje i neki interesantni novi igrač. Videli smo onako tvrdu utakmicu kako priprema obično donose. Iza nas tri nedelje rada, prva utakmica zvanična i očekivano. Ne baš idealan teren, sasvim korektan, ali ne idealan i onda sve u svemu bitno jeste da se pobedi u ovom momentu i u svakoj utakmici je bitno da se pobedi, nije prioritet, nije nešto što je moranje u ovom momentu, ali eto, s obzirom da su te utakmice takve da svi igrači dobiju šansu, onda čim se to napravi 3, 4 ili 5 izmena, onda sve to neki, ne da gubi smisao, ali dobija sasvim neku novu formu. Da. Međutim, dobro je da smo mi stvarno i posle tog primljenog gola pred kraj opet uspeli da odreagujemo, da kvalitetno mali Novak završi, da dobijemo utakmicu. Neki igrači prvi put s nama, neki se nisu najbolje snašli, nisu nešto specijalno pokazali, ali imamo dosta vremena, imamo dosta utakmica, nadam se da će doneti neki kvalitet. Upravo to, bit će vam potrebna utakmica s obzirom na to da ima i novih igrača i novih navika, tu su i ovi stariji, sve to treba ukomponovati. Treba, ono što je isto, mi smo danas 3-4 igrača tu bili, tako da eto. Da. Oni će, Tomović, mali Pobulić koji je došao bolestan, nažalost, Ćirković, tako da imamo mi tu još dosta materijala i dosta igrača koji će, nadam se, doneti neki kvalitet više. Sve u svemu možemo biti zadovoljni ovom prvom proverom i jako bitno da su pre svega dobro odradili, dobro trčili, drugo da smo svi izašli zdravi, to je poenta cele priče danas.